Država je konačno rešila da raseli žitelje najvećeg klizišta u Evropi, tačnije na Umci. U toku je procena vrednosti zemljišta i kuća. Do kraja godine vlasnicima koji budu prihvatili procenu bit će isplaćen novac. Da li će se veštačiti ono što se zatekne na terenu ili stanje pre nego što je klizište oštetilo objekt? Selitba sa klizišta Umka u stambene zgrade ili na drugo mesto. Bilo je nekoliko takvih priča za isto toliko decenija. A nestale su mnoge kuće, nakrivili se, vlasnici su otišli, Stevanovići su stalno ojačavali temelj, popravljajući instalacije živeći u strahu. Kuća dva puta ispravljena i potonula je 2,5 metra. I pored ovih svih radova što sam radio, kanalizacija je rađena 3-4 puta. Nekoliko puta je Obrenovački put nasipan, ali ovu kuću s moje leve strane Beogradska hronika slikala je nekoliko puta. Uvek je bilo prizemlje u ravni sa Obrenovačkim putem. Međutim, kuća se naginjala, komšije su 2-3 puta podkopavale temelje da bi je izravnali, dok konačno nisu digli ruke. Država i grad konačno su prelomili i rešili da se imovina isplati. Kuće, zemljište i bašte. Svima koji su ovde gradili s građevinskom dozvolom, oko 90 objekata za sada, kažu u opštini Čukarica, stigle su i prve procene. 40 godina je ovaj problem. Mnogi ranije nisu hteli da se uhvate u koštac sa tim problemom. Mi smo krenuli, trajalo je duže, ali smo najzad sproveli kompletnu proceduru i to će biti rešeno. Zašto je to još bitno? Bitno je zato što treba se uradi nova saobraćajnica između Umke i Obrenovca, koja prolazi tim delom. Opština je za procenu kuća i voćnjaka angažovala Gradski zavod za veštačenje. Tačnije za 63 objekta koji imaju projekat. Neke je projekte teško naći. Onda smo upućeni na arhiv da mi nađemo taj projekat, da vidimo koja je to kvadratura, da ne bi nikoga oštetili, nego jednostavno ko je gradio po projektu i u dozvoli. Tu kvadraturu uzimamo znači, iz projekta, iz arhive i krećemo da radimo. Vrednost kuća procenjuje se takozvanom troškovnom metodom, bukvalno. Kada bi izmestili taj objekat na neku drugu lokaciju, sličnu lokaciju, koliko bi koštala izgradnja takvog objekta? Gledali smo stvarno da primenimo poslednje cene, pošto i znamo da su cene na tržištu maksimalno otišle, i cene i usluga, i cene materijala su otišle, tako da smo gledali da to baš bude onako pošteno prema građanima. A vidjet ćemo situaciju, ako bude dobro, moramo prihvatiti. Ali ako nema ni za dve sobe da uzmu na drugo mesto, ne možemo to prihvatiti. U razgovoru sa svim institucijama je dogovoreno da će do kraja godine svi biti isplaćeni, znači procedura će biti završena, svi će biti isplaćeni ukoliko neko nije zadovoljan, imaće pravo da se žali. Biće im isplaćeno zemljište po proceni poreske uprave, nadležni kažu po solidnoj ceni, a kuće i bašte po tarifi zavoda i majstori za vodu, struju, bilo šta drugo, teško. Dolaze naselje kao da je otpisano. Pa treba konačno staviti tačku na ovu nesreću, mada žitelji, bar koje smo pronašli, sumnjičavo vrte glavu.